gdje ste bre Raja, što ima, dobrodošli u drugu epizodu Sampa. Danas nećemo igrati Sampa, nego ću vam pričati nešto. Ja sam vam u prvoj epizodi rekao, kad smo se ja i moj kolega Fajad ispenjali na onu planinu, da neću snimat nekoliko dana, to će biti 10 dana, neću snimat, idem na ljetovanje sa sestrom i rođacima, s dva rođaka. Faris će snimat Jamar ako bude tu, snimat će videj sam ili Samarom. Sutra idem, znači Faris nek izabere šta će snimat, nećemo ništa govorit, čućemo se preko telefona, da pogledam video na telefon. Eto, ja sam samo javio da ja neću biti u videu, da ne mislite da neću više snimat samo Faris Jamar. Pa eto, vidimo se u sljedećoj epizodi kad dođem s ljetovanja. Ćao!